Bajka za spavanje. Deda i repa. Jednoga jutra, dok je sunce polako grejalo baštu, deda je rešio da zasadi repu. Uzeo je malo seme, stavio ga u zemlju, pažljivo ga prekrio i zalio vodom. Dani su prolazili, a repa je rasla. Rasla je i rasla i postala ogromna. Kad je došlo vreme da je iščupa, deda je došao do repe, čvrsto je zgrabio i počeo da vuče. Vukao, ali repa nije mrdala. Oho, rekao je deda, ova repa je stvarno jaka. Moram da pozovem baku, i tako je baka došla u baštu. Uhvatila se za dedu, deda za repu i zajedno su vukli. Vukli, ali repa je i dalje bila u zemlji. Moramo još pomoćnika, rekla je baka i pozvala unuku. Unuka je dotrčala, uhvatila se za baku, baka za dedu, deda za repu. Vukli, ali repa se nije pomerila. Unuka je zatim pozvala psa. Pas je došao veselo mašući repom. Uhvatila se unuka za psa, pas za unuku, unuka za baku, baka za dedu, deda za repu. Vukli, ali ništa. Pas je pozvao mačku. Mačka je došla, malo nevoljno, ali je ipak stala u red. Uhvatila se mačka za psa, pas za unuku, unuka za baku, baka za dedu, deda za repu. Vukli, ali repa i dalje nije htjela napolje. Mačka je pogledala oko sebe i promrmljala. Možda bi mali miš mogao da pomogne. I tako je stigao i miš, najmanji od svih. Uhvatio se za mačku, mačka za psa, pas za unuku, unuka za baku, baka za dedu, deda za repu i svi zajedno su vukli i najzad repa je izašla. Svi su popadali po zemlji od iznenađenja, ali i od sreće. Od tada su znali. Kada se svi slože i pomognu jedni drugima, već čak i najveća repa može da se izvuče.